Subota. Otac im je bio slavni šef policije. Svi su očekivali da će njih dvojica nastaviti porodičnu tradiciju. A onda su se dva rođena brata našla na suprotnim stranama zakona. Joaquin Phoenix, Mark Wahlberg, Eva Mendes i Robert Duvall u filmu Noć je naša. U subotu u 22:55 na RTV1.